Ćemo plavo, ćemo roze, a? Koje ćemo god svoje plavo roze? Ljudi kad se vere, to znači da žele da se venčaju. A svi drugi ljudi misle kad neko žele da se venča, to znači da su trudni. I kao, ovo moramo da se venčamo. U našem slučaju, mi nismo trudni, a želimo da se venčamo. Razmišljamo o tome često i pričamo o tome, deca, ne deca. Želimo uskoro, možda nam se mišljenje promeniti. Sjećate se klipa kad smo išli da gledamo venčanicu koju ću ja da uzmem. E, tu je radila jedna žena koja se zove Bojana. I Bojana je predložila da ona nama pozajmi svog sina Andreja na dan, da mi vidimo kako to ima dete, odnosno sina od 9 godina. Tada je mene Andrej bio zvao na telefon i prvo što mi je rekao, malo smršaj, Fati, prve riječ koje si mi rekao. Sram ga bilo! Baš zvuči kao fino dete i šta je najgore što može da se desi? Jaoj, ne! Joj, ubit ću se, joj! Ne, da vidim! Ajoj! Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ok, ljudi, ovaj test je užasno počeo. Nemamo vode, ne može se stuširamo, ja se osjećam prljavo. Drugo, trebali smo već da krenemo, a mi spremamo stan kada bi ostavio dobar utisak kad dođe naše dete. Međutim, dete nas čeka u školi, oco. Sada je sad on u školi, mi kao, a spremamo stan, sačekat ćemo nas. Već smo užasni roditelji, tek smo počeli. No, a ja ću si sam, ti spremaj ostalo. Ajde, može. Evo nas prlje Martin, ubij ga. Pa brzo, eno ga na prozoru je. Nema god sat, mrdeće tu. E, nismo stigli da spremimo stan, još uvijek nemamo vode, pa imamo ovakve probleme s pomoranđem ostacima. A za sav nered ćemo njega dokrenimo, jer on ne može da se brani. Kad bi krivio tebe za nered, ne bi puno lagao, ali realno 90% nereda ti napraviš. God su prvi utisci, šta ćeš reći? Neću, ćao Andrej, što radiš? Ajde, blimo malo. Wow, ovo je God trening, sad trebamo da vežbamo kako će biti roditelj. Pa ja hoću da budem chill roditelj, razumeš? Ti ćeš reći svom detetu, e, ortak, šta je blimo, brad? Pa reću, ajde, blimo. Znači se rodiš dijete i tvoje dijete te mene gotivi. Vežbamo. Možda ćemo Andreja ovako da ljuljamo. Na toj mokroj sigurno nećeš. Ajde, Andrej. Ne. Andrej, jesi dobro. Evo, sad silazi Andrej i krećemo. Oh my god, ne smiješ psovati pred njim. Kad ja psujem? Pa nikad, samo kažem. Ja radiš ako šta ćemo da radim kad dođem u kući, šta... Valjda će ga kjer malo umoriti. Aaaa, hlad, neumor. Spoješ njih dvojica, valjda će se umoriti. Eksplozija, vrate, spoješ njih. Ja imam mu pol mišića, ja sam onaj tipičan stajo koji se ušino. Skonto sam da je baš fino da je tu u suštini. Ono što mi je rekao da smršamo je sam teo da bude duhovit, jer god sam mene stalno tako roste. On je mene imitirao. Pitao sam da koju muziku slušam i rekao nam, zaboravio sam kako se zove neki reper, ono nešto nosi tako stalno masku za pljačkanje ili za skijanje, nisam siguran. Znam. Ne, da li imamo vode? Moram ja. Nijemo vode. Nijemo vode i dalje. Nijemo vode. Ajmo, možete sad bez vode. Pa neću, ali skupa, ne. Znaš što ja znam da rojite, tako zovu vodovod, imam se deru na njih što nijemo vode. Radovi na Novom Beogradu planiranje za 37. oktobra tekuće godine nisu završeni u predviđenom roku za 14 do 18 častava kada će spriti... Ojoj! Alo bre, dete, ne možda mi se kupa. Vidite ovo. Lančo možda da znamenimo s tvojim dosadnim slikama. Realno, brate. Aaaa, kako je cute. A vidi ga, Dario, napada ga. Hlad, ne trebamo goste. Više nisi ti najbitniji u ovoj kući. Aaaa! U ovoj kući mi slušamo hlada. A možda pobega oko po kući. Evo smrda nešto, Goco. Šta se mrda? Da, mrda se. Ne, mrda se. E se mrda? Ne. Aaaa, vidi upravo. Ne, hlad je mrdao. Ne. Mrda se! Neku pacu kupili. Ne mrde sam. Oh my god! To su jastučnice. Oh my god, bro! Nice! Ti si onaj pravi. E me lažiš koliko je dobro. To su kao spojeni, vidi. Pa da.
Dobra. Ajme poklona čoveč. Neka život bude ispunjen brojnim putovanjima i vam. Aaaa. Gde idemo posle misteriozne lokacije? A sad ti je rekao. Gde idemo? Afrika. Afrika. Tamo ti priča o njoj. Sa čitom ovima. Može. Opa. Riči za Afriku, sviđa mi se. Oh my god, sveće ima značenje. Da. Prva pomoć, kada pade mrak na oči. Hvala Bojan što sam dala se ovo, hvala što sam dala Andrija. Vidjet ćemo da ćemo tako biti happy na kraju dana. Andrija je veliki fan motora, ali najbliže tom što smo imali trotinet. Dario, ti si... Ajde, možeš me kako se vežu petle, pošto ja očekavam, ne znam. Mislim, Dario, ne, smarač roditelj, kao nemoj ići tamo, pazi, pašćeš. Zašto će pasta, ovo jeca se skoro ubila na ovome. Jo, znači nisu normalni. Dobri ste. Iznenađa si, tebi nije hladno? Kakvi smo mi roditelji god, znači ono mi u jaknim duksevima, a ti u kratkim rukama. Daj mu svoju jaknu, ja ću tebi dati moj duks. Ne treba ovo. Moraš, moraš, dok si pod mojim krovom moraš da nosiš jaknu. Ne treba mi tvoj duks, ja imam. Ne, pošto sam ja džentlmen. Pošto sam ja pod tvojim krovoma, moram da uzim. Ualano. Zakopčaj jaknu, promaja na leđa da bubreze ti otpadnu. Kako ću sutra praviti decu? Kako ću ja imat svoje unuke? Ne govori što decu dec voliš. Opa, moja greška. Pazi, nemoj pasti. Dobro je. O ne, nisam snimila kako je pao, ali pao je Andri. Jesi ja grebao, dobro. Jesi shvatio šta si pogriješio bar? Da, nisam vidio ruku. Zašto si stoje si na jednoj nozi ovako? Ništa nam. Ne, da vidim. Aj, joj. Mi smo najgore roditelji. Znam mi da nisi imao jaknu, bolje ti jakna ako padneš da ti ublaži pad. Meni je jasno kako da ubedim dete da vuče jakna ako on neće to. Ja sam 5 puta rekao, Andrej obuci jaknu. Ne, ne, idem ja se vozim. Ovo inače ljudi jako voli motore. Mislim da je rekao da je Suzuki najbolji motor. Suzuki ili tako neki Yamaha, nisi siguran. Japanski uglavnom. I on kad sam vozio trotineti njemu to onako da vozi motor. A, ovoga se bojam. Znači ja shvatio sam, ne znam kada će ja biti roditelj. Ja stalno zvocam i stalno govorim šta treba da se radi, kako je pametnije ovo ono. A toliko sam se trudio, razumeš, da mu ne govori šta da radi. Ali opet kako mu to trotine zadati se, ja bojim se poginut će da mu gleda, nemoj koči ovo kada radi, ovo radi, ono hladno ti je, vuć ti je. Znači ono, ne želim da budem roditelj koji zvoca, a stalno, znači stalno sam zvoca. I našao ko me to nerviralo, aaaah. Ja sam samo rekao nemoj poginut, sve ostalo može, brat. Ali ideš ko šinter, bio si bezobrazan jema. Nije bre, male bre. Ma da, samo pol lakta ti fali. Jel peče, ne peče? Ne, ne peče. Da, ti si neki viking bio u prošlom životu. Ti si kožu sadro, čovječ, ti se baš ubija. Aj sad daj lakta. Toliko brinite, brate, meni. Pa nije lako biti roditelj, znači ti jedan dan. E, kad ti budeš jednom u mojim godinu, ćeš znat kako je to. E, samo ti pokrati. Tako. Ajde, ovo. I ja. O. Ovo je čokolada. Ovo je čokolada. Ja volite baraniju. Da. Voliš? Ubožavam baraniju. I ja isto. A i Darija isto ubožava tako će. Znao sam ovo Darija ne volite. Goca spremi na baraniju, a mi ćemo gemajmo. Ovo je najbolji igraca svih prvena. Motori, trki, tako te stvari, skidali smo neku igricu sa neta i skidala se sad dva, pošto imamo sport net. I sad nam mi da igramo i normalno će on prvi da igra da mi on pokaže kako se to radi i vozi auto, to nisam snimao. Prvu krinu se slupao drvo, ova glupa igrica, Alt F4, neću više da igramo. Ja sam bio fuzno, kako ne, kako klinci, nemaju strpljenja, ne sve se da li sam ja bio takav. Pa Luka isto takav. Ovo drugo. Drugo! Sredno. Stigla voda! Aj, jedno! Napred, da budemo aktivni. Da li si sad to rekao? Da! Ej, jedno čips! Da! Šta radiš to? Nemo da je... Oh my god! Daj pre! Ajde, idemo da vozimo trotinete. Ja ću tamo... Da ispraznim ovu bateriju, dok radim više ne možemo se vozimo. Ajmo onda. Ajmo. Šta je to više da vozimo? Dario, ovo samo digre igrice, ne voli da se krijeće, tamo ćeš ti naterati. Što bajke znači. E, gledaš ti na kola i to. Bolje ti da se slupaš sa autom nego sa mnom. Uuuu.
pale. Zastava je. To je domaći kombi. Našli smo neki napušten kombi. Ajmo. Ti već odmah ulaziš unutra, a? Ovo su mali metkići koji rade, brate. Nisu. Ne, majke mi, postoji takvi. Nije to ste tipla za zid kad bušiš, kad stavljaš šrafove u zid. Evo, stigli smo do kraja. Na GoPro se ne vidi, ja mislim. Aj, joj, gledaj ga! Air Serbia. Znači, nikad nisi vidio ovako blizu avion da je letao. Pokida sam i čara, pogledaj ovo! Koji su seljak! Jedna bara ovu uradi. Kao li tvoja noga, brate? Ajoj! Skontao sam da sam u stvari ja jedno dete, jer jako slično razmišljamo. Možda ga onom pada pamet. O, vidi kombi, ajde imamo napušten kombi. O, vidi lokova, ajde prođem kroz loku. Ljudi, hlada, odmaram. Ja ko prava mama, kuvam ručak, braniju. I sada ide famozna buranija koju ne volem. Ma ja ću jednu kašku, ja neću puno jesti sigurno. Ali iskreno kaže, najiskrenije iz srca. Onako, nije lošo. Onako, znači ništa ne valja. Ne, ništa onako nije lošo. Kad mogu da menjaš ovo sa bilo čim drugim, šta bi ja? Chicken nuggets. Veliki obrok chicken nuggetsa. Ovo su ovo je tvoj. Ovo je moj. I ovo je tvoje. Ne, ne, ti si rekao da voliš buraniju. Ti si rekao da voliš. Rekao si da je dobro došlo što da jedem i da gledaš chicken nuggetsa. Da. Ajde, drži. Ja ću te držim da gledaš, ti jedi. Nema ga muš, ne treba, ajde. Ne, mora deca zdravo da se hrane. Samo jedi. Jedaš? Znači, Andrej ne može da se subelio da jedem ovo. Toliko sam te jedem buraniju, ti neću da jedem, zvaću mamu da idem kući. Ne laži, molim. Ja sam morao. Lažeš. Ja lažem. Kako se to obaćaš svom ocu? Koji si nakon neki najveći nestašluk napravio u životu, znaš? Pa sam pobjegao mami. Pobjegao si od kući ili šta? Ne, nisam pobjegao kući, pobjegao sam na most. Na most? Šta si radio na most? Nisam blejuća ku mamu. To je najveća glupost koju si napravio. Pa šta si ona pobjegao s bajsom? Pa zato što ne znam da brojim do 11. Kaže, ide do 11. pandere, ne znam ni da brojim. Mama, ako gledaš ovaj video, da znaš, nije tačno da si znao da brojim. Bio sam... Možda ti meni daš jedan savjet. Zamisli, sretneš sebe i imaš 6 godina. Znači, vratiš se u prošlost. Sretneš sebe sa 6 godina, koji bi mu savjet dao? Nemoj da pobegneš mani. Šta će biti kada porastaš? Fotograf. Fotograf? Od kto? Ti si Dario, ovdje jeste stvarno. Dobro, možda bi bio YouTuber. Mislim, malo je subjektivno, to ti je najbolja karijera koju možeš da izabereš. Znaš šta znači subjektivno? Ne. Ajde ovako, iskreno nas ocenja 1 do 10 kao roditelja. Za sada. 10. Ajde, ceni svoje roditelje 1 do 10. 10. Aaaa, kako što ti je divno dete. Kako god se možeš budemo 11. Timelapse buranije. Lijep
lijepo smo se najeli i upoznali i onda dok smo jeli pričali smo o svemu i svačemu. Ne znam, to sam baš primijetila kod njega što nije lagao, da nije onako nešto preterivao. Ništa, naš okliniku se kao fleksuju. Da. Običe klinici, ja sam najbolji ovome, ja sam najbolji ono, onako, o, dobro, ja sam ovako, ja sam ovako. Andrija i ja smo odlučili da prijekujemo Darija, tako što ćemo da namestimo da Andrija vozi drona na ovu drugu stranu. A sad ćemo da namestimo sve, da napravimo setup. Alo, re! Alo, seljači mali! Ja ću se zapoletiš kad ja uđem. E, ljudi, ja imam na trening. Šta ćete vi da radite? Posti me. Ja imam tu oko. Vi ste zablejite. Da. Andrija se na oko na trotinet. Gdje će vamo? Evo ga, vraća se nazad. Gledaj ga. Hvala, di si otišao? Di si otišao? Ana, ko je brno? Pa samo da... Jo, ko je... Ne. Jo, ko je došao? Ko je došao? Opa, pazi! Kako on živi, da? Ne znam. Kako se nas živi? Nisi me vidio, brate. Da, on ti mahao tamo u teretani, ti ništa. Da. Jel te vidi? Ubili. A šta rade? Pa ti kuki mišići imaju. A dižu tegove, a? E, gledaj hlada, gledaj ga. Gledaj ga kako trči. Oh my god. Došli smo s treninga, sad ćemo malo da iskuliramo. Nije nam još ostalo puno vremena, tamo? Da. Hoćemo sad da gamujemo, a? Ti kopaš s mačem. A s čime bi da kopa kad nemaš? Nisi to malo preblizu ekrana, mislimo slepećeš. Igraj kako ti voliš, samo kao ono. Jel bi bili dobri roditelji? Mi su najbolji. Oooo. Znači ja sam crkao na treningu, znači on nema nikakvu kondiciju, a on čovjek nestaje. Znači on, ajmo sad ovo. Aj sad ovo nismo probali, aj sad i ovo. Ne znam da li je ono inače tako pun energije ili samo zašto je nas upoznali. Ja me zaustavljam. Bio je nezaustavljiv. Po ceo dan smo sigrali voza trotinete. Veruj mi, kako je moj tata, on je super. Ojo. Pa ja sedi i slušam muziku i kažem, a ja pojem, kaže, ja sam stara. Dobro. Pa ću da reći koji star. Pa kad budem bio star, to ću ja reći da. Dobro, na parking smo izgubili jedan 10 minuta. Andrej, ovo ti je posljednji trenutak na kameri. Možda pozdraviš nekoga pošto... Mi pozdravim mamu, tatu, drugare, sve. Dobro. Koji ne znaju. Hoćeš da kažeš nešto gledalcima možda? Ćao, pozdrav. Finalni utisci. Da li te ovo približilo tome da želiš da imaš decu? Ili želiš još više sačekaš? Promijenilo me mišljenje o deci. Ja sam mislila sva deca, ono demoni, znaš, koji su hlad na kvadrat. A onda sam skontala da nije, da imaju mogu biti fina deca. Mislim i Luka isto fino dete. Ne znam, jako je, ovo je teško je. Teško je da paziš da se ne pogine. To je jako teško. Dete? Samo da ne pogine, ništa drugo. Ja sam rekao, možda radit što god došao u život, samo nema poginuti. Ali to je teško da ga držiš da ne pogine. Koji standardi za decu, nemojte poginuti. Pa jesi. Iskreno, s jedne strane me približilo ka tome da želim da imam decu, s druge strane još ono, i nije. I realno, zvezali smo se sa njim ceo dan i bilo je super i zabavno. I mogli smo da snimamo klip, znači mogli smo i da radimo i sve to. A s druge strane, ono, nisi imao energije. Dok sam išao na trening, nisam znao šta da radim sa njim, razumiješ? Ono, deda gostim, ja idem na trening, šta da radim s detetom, razumiješ? Da. I znači, tako treba mići neki sastanak, šta ako trebamo ovo, šta ono, naš, šta? Mislim da je dijete mnogo više zahtevno nego care. No. Mnogo više. Znači, nama je care zahtevan, mogu mi slijeti, razumiješ? I to još malo, ali on ima 9 godina, znam iz bebu koja ne zna šeta. I znam iz bebu koja tek prošeta i onda ide i ude u utičnicu i gura ruku. I našta još? On gleda naš klipe pa na neki način je fan, pa nas gotivi. Da. A znam iz dete koja nas sva deca kao, ah, roditelji naš. Da. E, napišite nam vi u komentarima kako smo bili kao roditelji. Da li da sačekam još malo da sazremo? Ja bi još jedno ostavio godinu, dve, da se ja baš nako lijepo sazrem, da se saberem, da dođem na svoje. I onda može. Može. Treba 5 godina. Šta se?